Pozdrav svima, prijatelji. Danas nisam radio i išao sam u Sloveniju da nakupujem namirnice za hranu i sve ostalo. Hoću da uporedim šta sam kupio u Sloveniji i da li za te pare može tako nešto slično da se kupi u Srbiji. Ne u Srbiji, uopšte Bosni, Hrvatskoj. Račun je bio 27,86 €. Ja sve ću da vam čitam i što vam pokažem šta sam sve kupio. Torba 79 €. Žemlje, ovaj panini, već kako se to zove, mnogo, vrlo ukusni, 89 €. Paprika, pola kilograma, 1,59. Jafa, dve jafe, 150 grama, 47 € jedna. Pasulj, 89 €. I onda imam dve kese, isto, po 15 € jedna. Onda imam vekmu hleba, celog hleba, isečen, vidite. Kilogram, 99 €. Kikiriki, mnogo ukusni, malo su pečeni, prženi. 400 grama, 1,49 €. Kupio sam dve supe. 34 € mi košta jedna. Mleko. 3,5, 79 €. Zatim, ajvar. 680 grama. 1 €. Zatim imamo dve riblje sardine sa sosom. 99 €, 200 grama je jedna. Gulaš. Ima tri komada, 1,49. To je od 400 grama. Pasulj juha, 89 €. Mladi luk. Imamo hren, 200 grama, 69 €. Imamo dve paštete, 75 grama, 23 € jedna. Mesni narezak ima, koliko ima? Gde vam ti šta? Ima dva komada, 200 grama, 89 € jedan. Kokta, predivno piće, 1,5 litar, 1,35 €. Olive, vidite, 1,19.
Zatim imamo ovu spileću salamu. Ona je od 420 grama. 95 centezi. Zatim imamo cveklu. Cvekla. 420 grama. 59 centezimi. Dalje. Jogurt. 3,2 litar. 89 centezimi. Zatim imamo slatki namaz. Vidite? 750 grama. 1,89 centezima. Imamo od čega je on? Od jagode na džem. 750 grama, 99 centezima. Samo da kažem da minimalna plata u Sloveniji je 1040 eura. A benzin u Sloveniji košta 1 euro 25 centezimi. E sad, dragi prijatelji, vi napravite sad razliku kako možda se živi, gde se bolje živi, da li je ovo normalno ili nije. Sve vas pozdravljam. I to je to, 27 eura i 86 centezimi ovo je sve koštalo u Sloveniji. Prijatno.